Morat ćete skloniti ili podeliti? Ili podeliti ili pobeći? Da. Mislim da ćemo pobeći. Ja nemam ovde ništa. Iza tebe je jedan skoro. Čim vide da neko jede ovo i... Nije ovo za vas. Pahti nego su ovdje divlja smije. Kako se? Idi dole, pa će oni za tobom. Ja nemam ništa. Uzmete. A pogledaj tako. Mini guske. Šta ti je? Pip.
pi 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 pi. Bye bye, little birdie. Thank you.